nakon što su veći deo leta proveli kod kuće, mališani se ponovo vraćaju i jaslice i vrtiće. Naša novinarka Rada Stajić uživo nam se javlja ispred predškolske ustanove Naša radost u Subotici. Rado, dobro jutro. Reci nam koliko mališana pohađa tu predškolsku ustanovu i pod kakvim uslovima će biti organizovan njihov boravak? Od sutra rekordan broj mališana počeće ponovo da pohađa oko 50 objekata predškolske ustanove Naša radost u Subotici. Njih oko 4430, što je za stotinu više nego prošle godine. A pod kojim uslovima će pohađati jaslice, obdanište, vrtiće, reći će nam nešto više Veljko Vojnić, tehnički direktor predškolske ustanove Naša radost. Dobro jutro, gospodine Vojniću. Hvala što ste izdvojili vreme za jutarnji program RTV-a. Evo, recite nam, svi sigurno sa nestrpljenjem čekaju sutrašnji dan i deca i roditelja, pretpostavljam i zaposleni. Šta je ono što svako dete, roditelj treba da zna, kakve mere će biti primenjene i kako će biti organizovan njihov boravak ovde u objektima predškolske ustanove? Odmah da kažem da smo mi napravili anketu da bi znali sa kojim brojem mališana treba da počnemo od sutra novu vaspitnu obrazovnu, odnosno školsku godinu. Oko 1000 mališana će ostati kod kuće. Njihovi roditelji su se izjasnili na našu radost veliku, što nam omogućava primjenu svih mera, instrukcija Vlade Republike Srbije, odnosno resornog ministarstva, tako da će oni moći da budu edukovani preko interneta, a ostali oko 3400 sutra nam dolaze, mi ih spremno čekamo, radujem se početku nove godine i radit ćemo u uslovima u kojima radimo od maja meseca, mi tu već imamo velike iskustva, prijem je isključivo na vratima ulaza u vrtić, roditelji ne ulaze u objekte, samo oni roditelji sa kojima ćemo raditi adaptaciju najmanjeg uzrasta, naše mališane koji su godinu i dve dana starosti, oni ne mogu da se privikavaju bez prisustva roditelja, tako da smo tu podelili ih u grupe, manje grupe. U smenskom radu biće vršena provetravanje i dezinfekcija prostorija, tako da ne očekujemo ni tu nikakve probleme. Evo, dakle, sutra se ipak deca vraćaju ovde u boravak u vaše objekte, a pored toga vi imate i značajne novine koje oko programa koji će biti primenjivani u ovoj ustanovi, koliko sam čula, koji će unaprediti boravak dece u Našoj radosti. Po čemu se radi? Pa moram da kažem da je to značajno za sve predškolske ustanove u Republici Srbiji. Mi počinjemo sa novim osnovama sistema obrazovanja i novim programima rada. Ti programi imaju za cilj da povećaju kreativnost i stepen i način razmišljenja dece od najmanjeg uzrasta, od najmanjih nogu. Mi se radujemo tome, naravno mi smo se spremali za taj način, novi način rada i kroz programe Erasmus koje smo nekoliko godina ranije sprovodili, to su programe Evropske unije i moram da kažem da je za nas takođe značajno da od ove školske godine, odnosno vaspitno-obrazovne godine, počinjemo i sa 5 programa Evropske unije, Erasmusa. Moram kažem da smo tu prvi na Balkanu, gde naši vaspitači jako su obučeni i spremni da rade te programe i dobit ćemo za sledeće 3 godine, gde ćemo tih 5 programa sprovoditi, dobiti negde oko 18 miliona dinara od Evropske unije. Veoma je lepo što će mališani moći da budu kreativniji i da na zanimljiviji način provode vreme. Verujem da je to zahtevno i za vaspitače, ali pored toga još jedna specifičnost Naše radosti je to da se mališani koji ovde borave hrane iz centralne kuhinje fabrike ATB Severa. Kako protiču radovi na izgradnje centralne kuhinje Naše radosti i kad će ona moći da počne sa radom? Mi očekujemo da naši zaposleni koji rade zaista velikom predosredstvenosti i rukovodstvu ATB Sever, rade u njihovoj kuhinji koja je nekad proizvodila hranu za njihove zaposlene, obzirom da je sad smanjen broj, možemo mi da radimo i hranu za naše mališane, da pripremamo obroke svakodnevno, a očekujemo da će se krajem godine završiti izgradnja, odnosno rekonstrukcija i sanacija centralne kuhinje. Sad očekujemo raspisivanje javne nabavke za treću i završnu fazu. Mislim da ćemo sve, kao i do sada, završiti u roku.
Hvala vam lepo na svim ovim informacijama. Želimo puno sreće u početku nove obrazovne godine u predškolskoj ustanovi Naša radost. Evo, poštovani roditelji, deco, čuli ste, sve je spremno za sutrašnji dan, 1. septembar, kada će mališani ponovo da se u većem broju vrate u oko 50 objekata predškolske ustanove Naša radost i želimo svima da to protekne u najboljem redu. Toliko za ovo javljanje iz Subotice. Studio. Da, nadamo se da će sve biti u redu. Od sutra ponovo počinje školska godina i povratak u vrtiće.